vama ništa nije problem. Ne znam, nije to se nismo znali. Mene je nagovarao, ti Miljanu, ko što smo ovo prije? Kako je Brandon bio u pravu. Ja stojim ovako. Evo, ja je pričam šta je na klipu. Ja stojim ovako napolju, dok kamera snima. Pa da. I ona dolazi, i ovako me ljubi, ono ko krava, a ja... Nemam pojma šta sam radio, a ona me ljubi. Bukvalno posle tri dana, Ja sam to. To je bilo u krevetu jednom jedinom. To je ovdje već je šolja pročela priča. Bili smo jednom u recelu, nismo imali seks, ali u krevetu bio jedan seks. Drugi test. Bili jednom, ali nismo imali seks. Pa se više ne sam, sam bio u šoku. Ja sam znao, pa je ono bilo priča, nije moje izlazila napolje. Ja molio Boga što je izlazila napolje, 15 dana možda je napolje. Dok se Željko nije rodio, ljudi su bili ubeđeni u 100% nije tvoje. Čekaj bro. Gde nije ispiti? Gde ti ispiti? Pa da, sad Marija skoro stavljala neke slike Miljane kad je bila mala i Marija kad je isti. A dobro, da logično. Ne, ne se deče, ali je ova. Ma haš je to bilo, Marija.